da čestitam ekipi Čukaričkog na pobedi, na zasluženoj pobedi, pogotovo igri u drugom poluvremenu. Što se tiče utakmice i prvog poluvremena, mislim da smo odigrali dobro, do 40 do 45 minuta, da smo sve držali pod kontrolom, što se kaže, imali smo 200% šanse koje nismo iskoristili i jednostavno primili smo oba gola iz neke naše greške, ali opet kažem, to je plod dobre igre ekipe Čukaričkog, gde je jednostavno prvi gol, gde je Stojković fenomenalno ulazi Lukijoviću iza leđa i gde je opet naša dva centralna igrača, gde je Stojković neverovatno se nalazi sam u pet metara, gde naša dva igrača ga gledaju i gde on postiže pogled bukvalno na prazan gol. I to drugo, kažem, ne mogu biti zadovoljan rezultatom prvim poluvremenom, jer smatram da kažem, najnerealniji rezultat možda bio da kažem 0-0, jer smo im imali neke naše šanse, da je Kataj izašao sam i jedan oči sa njihovim golmanom koji je danas fenomenalno branio i Kataj je u šansu u drugom poluvremenu gde on uvatio se jedan volej. Ali opet kažem, Čukarički drugo poluvreme mnogo, mnogo bolje odigrao nego prvo, agresivnije. I opet kada ne odradite ono što se dogovorite u slačionici, kad malo onako ne pokažete malo jaču želju, volju i da imate jači karakter, opet primate gode, Orladić ima čistu loptu, da je njihov centralni igrač istrčava ispred njega i iz te neke kontre nam postižu taj drugi pogodak. I imali su posle još 200% šanse. Imali smo mi drugo poluvreme samo šansu Kataja iz tog voleja gde smo možda mogli se vratimo u igru, nismo uspeli. Sve u svemu, zaslužena pobjeda Čukaričkog. Ja im čestitam danas na prikazanoj igri, pogotovo u drugom poluvremenu. Čestitam im na osvojena tri boda. Želim im puno sreće u kupu. Želim od srca da osvoje kup, jer ovaj klub, ovi igrači, trener, gazda kluba, svi vi ovde zaslužujete bar jedan trofej, jer stvarno, jo, imate dobar tim i imam sve, samo reći hvala za vas. Mi ćemo pokušati i dati sve od sebe da naredne dve utakmice pobedimo i da ostanemo na toj drugoj poziciji, jer u ovom trenutku mislim da je druga pozicija, treba biti iskren, realna, naša realnost. Još jednom čestitam ekipi Čukaričkog na pobedi, na zasluženo sve na tri boda. Pa iskreno kažem, ajde sad, nema šta krivamo, mi smo bili u karantinu i baš u tokom večera gledali smo utakmicu, nema šta. Ali to nije nikakav izgovor, ne sme to da bude nikakav izgovor za njih, jednostavno mi moramo gledamo nas, da došli smo danas da igramo ovde, da pokušamo da pobedimo, nismo u tome uspeli, jednostavno ne treba niko nas zanima, treba zanimati samo sami sebe, tako da to ne treba bude nikakav izgovor, nikakav alibi. Čukarički opet poljam, bio je bolji po meni u drugom poluvremenu, prvo poluvreme što kaže moj kolega bilo egal i opet poljam, zasluženo su pobedili, ali jednostavno tu nema izgovora. Pa, znate kako, mi smo tokom nedelje to radili, mi smo vrlo dobro analizirali da Bojić ulazi i pravi višak u sredini terena, otvara prostor za Stojkovića, da Stojković iz te polukontre sjajno istrčava, da traži loptu iza naših leđa, ali jednostavno Luka Jović je, da kažem, ušao mu iza leđa, mi smo znali sve to i dobro smo ih analizirali, jednostavno to je fudbal, greške su sastavni deo i jednostavno kad napravi takvu grešku u 47. minutu da vam Stojković uđe iza leđa, ne dobija sjajan pas, ide Stojljiković je sam između naša dva centralna igrača. Šta kažem, znači ja sam naravno popričao s njima na povremenu, znali smo gde preti ta neka opasnost, ali jednostavno eto, nismo uspeli da se odbranimo, jer stvarno Čukarički ima fenomenalnu polukontru i kontru i sjajno to istrčava i završava akciju svaku sa 4-5 igrača. Ja sam pričao i za Matića i o Matiću stvarno pričam već mojim igračima, mislim da se popeo na glavu već godinu dana. To je igrač koji je mozak ove ekipe, igrač koji je dosta dao golova, igrač koji stalno koristi prostor, igrač koji stalno dolazi u završnicu, igrač koji je jako opasan u 16 metara. Znači morate imati vezne igrače kad ide akcija po sjedne ili s drugog boka koji hoće da dođu i da natraju sebe da dođu u završnicu, pa makar dobe loptu ili ne. Matić je jedan od takvih igrača. Danas je došao opet u završnicu, centraš u sjedne strane, on se nalazi na drugoj stativi, postiže fenomenalan pogodak. Tako da kažem, mi smo sve znali o njima kao i o nama, ali eto, Čukarički je danas bio bolji za ta dva gola, pogotovo u drugom poluvremenu. Mi u našom prvom poluvremenu nismo iskoristili šanse, kao i u Novom Pazaru, što smo isto imali, gde smo izgubili utakmicu, gde smo imali na 1-1 500% šansa iz 5 metra Novog Pazara, gde je bilo teže promašiti, nego dakle mi smo promašili. Danas možda smo mi poveli 1-0, može biti to sve drugačije, ali opet kažem, to je što je, idemo dalje. Crvena zvezda, nije bitno šta će biti, Crvena zvezda ima budućnost i ovo nije sad vreme, ne pričamo ni o tome. Meni je jako žao kad vidim Srniće, kad vidim Stojkovića. Šta će oni u Čukaričku? Zašto oni nisu u Crvenoj zvezdi? To nije pitanje za mene, to nije pitanje za njega. Meni je žao zbog toga svega, ali to je jednostavno tako. Ja bih volao
da zvezdnu decu imam u Crnoj zvezdi, a ne zvezdna deca koja su prošla zvezdnu školu, igra u Čukaričkom i vode Čukaričku Evropu i igra na ovom nivou kojem igraju, jer su oni zvezdna deca, oni zaslužuju da igraju u Crnoj zvezdi. Zašto su ovde? Ja to ne znam. I smatram da ima mesto u Crnoj zvezdi. Evo ja da vas pozdravim sa moje strane, mislim da je onako Lala detaljno izanalizirao utakmicu, nemam ja tu ništa da niti dodam, niti da oduzmem. Možda par nekih detalja, to je da je, tražili smo taj pas iza, upravo ovo što je rekao Lala, dobili smo taj jedan pas, Stojković je dobro istrčao. Mogu da kažem i najnezgodnijem trenutku, negde je bila utakmica egal sa šansama i Crvene zvezde, kažem se da smo negde grešili. Jednostavno naš golman je to odbranio, jednostavno kod rezultata 0-0 primiti jedan gol u 45. minutu, 47. minutu, za jednu ekipu onako psihološki, mi smo se tu malo digli, ipak ulazite u drugo poluvreme sa jednom prednošću, protivnik mora da juri, mora da se otvori, daje nam puno prostora iza, tako da smo negde ovaj to iskoristili. U drugom poluvremenu, baš kažem, iz tog nekog moranja Crvene zvezde da probaju da se vrate u utakmicu, međutim, mislim da je kod već drugog gola sve bilo negde rešeno. Čestito bi igračima Crvene zvezde, čestito bi, rekao sam milion puta, zna se ko je zvezda i šta je zvezda, želim kolegi Lali, znam koliko se trudi, koliko je emocije ubacio u sve ove, ovu napornu godinu. Nama je onako, i danas i zvanično smo osvojili to treće mesto koji nam je bio cilj, da uđemo i ekipa se nalazi ovaj, u Evropi. Čestitam mojim igračima, u svakom slučaju, na jednoj dobroj igri, bukvalno jednom velikom trudu, disciplini, tako dalje, što je normalno plod, treba pobediti Crvenu zvezdu, nije to tako lako. Mislim da je bila dobra utakmica, mislim da su da ste i vi uživali i treba vratiti veru u srpski futbol, ja sam to odavno pričao. A Zvezda ima dosta plejadu mladih igrača koji ste danas videli i bravo za Lalu. To je negde moje lično mišljenje koje ću da iznesem. Možda je Zvezda to trebala mnogo ranije, pre par godina. Vi ovde imate puno igrača koji su, je li tako, 96. 97. godište, ali nemojte da zaboravite da mi imamo isto i svuda po Evropi, da ne kažemo igrača koji su, još ja dok sam bio u Crvenoj zvezdi, posle Dmoricu, Dmoricu reprezentativaca koji jednostavno nisu dobili šansu, to nije pitanje ni za Lalo, ni za mene, mislim da je to šteta, ali ovaj, mislim da je ovo hrabra odluka Lalina, jer ipak vi ne možete od njih, mnogo su oni mladi, da to, oni moraju da imaju to neko sazrevanje, a sa druge strane se očekuju rezultat. Još jednom i da završim, čestitam mojim igračima, čestim igračima Crvene zvezde, Lali, želim puno uspeha i Crvenoj zvezdi kao klub. Pa znate šta, ja prvo po konstataciji uvek vas motiviše jedan protivnik kao što je Crvena zvezda, Partizan Vojvodina, to su jako lepe utakmice. Drugo, i Crvena zvezda i Partizan, opet bi tu stavio i Vojvodinu, to su ekipe koje vole da igraju napadački futbol, koji normalno pokazuje se na mesti na tabeli, zato što je jednostavno igraju i mnogo nam je negde lakše, ima puno prostora. Mi smo ekipa jedna koja volimo da igramo u napred futbol, da igramo napadački i negde ovako, znate, imate uvek motiv, jel, igrati protiv Zvezde, bez obzira na sve, ko će šta da kaže, Zvezda je jedan gigant, veliki, svetski, evropski prvak, niko ne može to da ju uzme. Znamo da svako je prolazio neko svoje krizno vreme i Real Madrid je dosta dugo, ajde da kažem, kao jedan primjer da ne nabrajam velike gigante i naći će oni svoj put, ali u svakom slučaju jako veliki motiv imate takve jedne gde smo znali da će da budu publika, da igrate u večernju utakmicu, mislim da je teren fenomenalan, mislim da je i suđenje bilo na evropskom nivou, sve danas bilo ponašanje, svaka čast navijačima Crvene zvezde i navijačima Čukaričkog, jedan predivan ambijent i to je normalno, znate kako, kad to jednostavno dajete motiv, jer ja sam dosta puta pričao, igrači su tu, teren je ta pozornica, mi smo samo neki reditelji ili neko ko pravi neku scenu, oni su ti koji igraju, a mi ih svi gledamo. Tako da mislim da u ovom trenutku, što se tiče, volimo da igramo velike utakmice, ja sam to napomenuo, da li igrali kući ili na strani, stvarno nemamo veze, a što se tiče finala kupa, on je daleko, stvarno verujte mi da ne razmišljamo puno toga, Partizan je i matematički, je li tako, prvak,
prvak je prvak i u svakom slučaju mi ćemo ga gledati kao i sve utakmice što smo gledali, finale kupa. Jedna je utakmica, puno faktora igraju. Ja bi opet i sa druge strane u svakom slučaju bio, rekao bi da je Partizan favorit i ako možemo da pričamo da uopšte u finalu ima favorita. To je recimo ili 50-50 ili možda mala prednost Partizanu, ali mi u svakom slučaju ćemo da odigramo tu utakmicu na najbolji mogući način. O njoj ne razmišljamo, verujte mi, ni moji igrači, ni ja. Ovo što razmišljamo je prva naredna utakmica, to nam je neka filozofija i time se vodimo i nadam se da će sve da bude ok. Pa znate šta, u fudbalu ne možete nikad nikoga da izdvajate, zato što je to kolektivan sport. Uvek ja mojim igračima pričam, sigurno će 3, 4, 5 igrača, zavisi su i od pozicije i od protivnika, jer vi ne igrate sami na terenu, možda imati, ali neki možda, ne bih rekao slabi dan, nego imate jednog jako dobrog protivnika. Pazite, teško igrati kad imate protivnike na takvim pozicijama da Zvezda ima izuzetno kvalitetni igrač. Mislim da je ovo danas pobjeda tima, svih igrača koji su i što su na klupi i van klupe, koji nisu bili u protokolu, tako da mi generalno se, ja ne volim nikoga da izdvajam. Mislim da bilo kakav neuspeh, to je jako bitno da je trener taj koji to preuzima, a uspeh normalno uvek pripada igračima.